odštampao sam oglas u kom piše da je neko juče u centru grada izgubio novčanik. U ovom novčaniku se navodno nalazi 8000 dinara, što je nekih 60 eura i lična karta. Pošto je unutra novčanika lična karta, napisali smo na papir da se jave samo oni koji mogu da potvrde da ovaj novčanik stvarno pripada njima. Naravno, niko ovo ne može da potvrdi, pošto ovaj novčanik zapravo ne postoji. Mi radimo eksperiment da vidimo da li će se neko javiti. Postavio sam ovaj oglas na što više mjesta u centru grada da bi što više ljudi vidjelo i da bi se što pre neko javio. I sada čekamo da se neko javi i prva osoba koja se javi, s njom ćemo se naći. 24 sata kasnije. Neko me zove sa skrivenog broja, da vidimo. Dobar dan. Moj novčanik. Na oglasu, da, jesam. Jel vaša lična, vaše su sve vama pripada? Da. Jel možemo da se nađemo za 15 minuta? Za 15 minuta? Može. Jel može u parku da se nađemo? Važi. Izgleda da se javila jedna osoba, part 2 će biti na Instagram storiju @ksaonida, gdje ćemo da se nađemo s njim.